Evo nas na Seltersu, za nekoliko dana počinje i prvenstvo Prve Beogradske lige. OFK Mladenovac ovog puta konsolidovan, raspored vrlo težak, prvo kolo Boleč, Siniša Janković, pomoćni trener i igrač. Gospodine Jankoviću, prvih 6 kola, već smo rekli, vrlo teško. Pa sigurno da nam raspored možda i nije išao na ruku, međutim sa svakim u ligi mora da se igra, tako da pre ili kasnije moramo da igramo tu utakmicu. Boleč je nezgodan protivnik, malo smo iskupili nekih informacija o njima, međutim, kao što vidite, teren je pun dece, pun igrača. Optimista sam. Igrate kod kuće, što igramo bi se rekao, kod kuće pred našom publikom, teren je posle ove kišice se povratio, dobar, maltene idealan, tako da lično smatram da za nas to prvo kolo, sve osim naše pobede, bit će neuspeh, a mislim da nema razloga da ne razmišljamo pozitivno i da ćemo pobediti tu utakmicu. Da kažemo, polako se konsolidujete, do 31. je prelazni rok ovog avgusta, bez obzira što prvenstvo startuje nešto ranije i u ovom trenutku već imate neka adekvatna pojačanja, verovatno će i tokom naredne nedelje pristići još neko od tih igrača koji su već značili nešto u našem fudbalu ovde. Sigurno, pridružujem se i Mladen Brkić koji je tu s nama u stručnom štabu, sa mnom i sa Goranom Spasić, glavnim trenerom, i pomoći će nam sigurno da će nam značiti ogromno na terenu samom kao igrač. Očekujemo u ova naredna par dana još jednog, dva iskusnija, starija, kvalitetna igrača koja su već, što kažete, i igrale ovde, tako da to nam daje za pravo da s optimizmom čekamo u naredne utakmice. Evo da kažemo, Mladenovcu je vrlo bitno da do kraja ove polusezone, do januara meseca, ne zakasni mnogo sa bodovima, jer će sigurno konsolidacija tokom prelaznog roka biti daleko veća nego što je u ovom trenutku. Pa sigurno, mi smo sad krenuli, da kažemo, od samog početka, od nulice neke, tako da polako smo se, da kažemo, usput skupljali, pokušavali da napravimo najbolje što možemo i znamo u ovom trenutku. Međutim, kao što sam i rekao, imamo dovoljan broj relativno i kvalitetnih igrača da krenemo u borbu za gornji deo tabele, odnosno da probamo da smo među prvima ili da smo prvi. Čekamo polusezonu gde ćemo naravno pokušati da se pojačamo, međutim ja ne razmišljam toliko daleko, razmišljam samo za narednu utakmicu, to je Boleč, pa ćemo ići utakmicu po utakmicu i mislim da će to da bude dobro. Imamo podršku uprave, tako da razmišljam samo o prvom, razmišljam samo, tako je, od grada, tako je, razmišljamo o ovoj polusezoni, odnosno prvoj narednoj utakmici. Hvala vam. Hvala vama.